Pozdrav svima ljudi, danas snimamo posle dužeg vremena Clash Royale i onda vam pokažem dve neverovatne stvari koje su mi se desile. Prva stvar, Arena 10, znači fora je, imao sam 2700 trofeja. Odjednom, znači bukvalno došlo mi nešto da skupljam za Clan Chest, samo sam bukvalno igrao try hard, play hard, kako vi to želite nazovete. I bukvalno, evo gde sam stigao. Znači, sasvim dobro. Pre je bila najbolja arena. Mislim, zna se. I druga stvar koja mi se desila je BAM! Electro Wizard. Baš danas mi se to desilo. Znači, otvaram ja Clan Chest i vidim treća karta, treća predzadnja karta je kako se zove Canon. I sada pogledaj, sve ne znam, bila je neka common karta, nisam siguran tačno koja je. I on gleda, ajde sad, nema šanse da bude epic pa da bude krajnja legendary. Ja sam mislila da treba da bude četvrta predzadnja, kako da vam kažem to, common, pa da ide common, rare, epic, legi. Ali ipak bilo je rare, common, epic, legi. Ta karta koja mi je donela sreću da dobijem ovog, kako se zove, Electro Wizarda je ovaj Mirror. Kako mi sladak. Jedno ću da te upgradeujem. I da, kao što vidite, imam 39.000. Znači, mogu da kupim jednu legi kartu pod uslovom da je, znate, kako da vam Game On. Evo, u shopu je Inferno Dragon. Njega neću da kupim. Sada ćete, svi da pišete, što ga ne kupiš, imaš lavu level 2, što si glup, tako nešto. A jednostavno, nikada nisam koristio lava deck, nikada nisam koristio lavu u svom deku. Znači, po meni karta je doslovno sranje. Ne znam šta ljudi vide kod lave. Evo, sad ćemo da probamo da sastavimo neki lava deck, ne znam ni ja. Čisto da vidite šta je s njom. Plus ćemo da bacimo Electro Wizarda. Evo, stavit ću i Graveyard, pošto može da se kombinuje. Balon. Ajde prvo ovaj Tombstone. Arrows. Sad vidim da je balon. Možda im bude level 4. Ali ja još neću da upgradeam. Što je još malo dobro do Electro Wizard? Freeze mislim da ne bi trebalo. Šta može još? Minion Horda. Malo je preskup deck. I stavit ćemo Spiritom. Ajde, može, igramo. Igram protiv Fakira. Moj trener names is Fakir. Fakir. Bacit ćemo odmah lavu. Začudio sam se, nisam znao da se tako lava čuje kad se sponuje, ali evo, ništa od puša. Morat ćemo ipak malo da se defamo. Mogu sam i Thompson da bacim, mislim da ga nisam imao. Ne! Bacim sam ga na pogrešno mesto, fuck. Fuck sir. Ove lava papuvi baš znaju da rokaju. Zašto? Ali samo mi kaži zašto je bacio Graveyard. Zašto baš Graveyard? Bam! Elektromačka.
Inače se tih mojih šta sam sad rekao, sa mojih 40.000, mislim 39, dobro, mogu da gemujem, legendare. Znači, htjela sam da kupim Elektrovizarda, ali, znači, Supercell, pošto svi znate da oni mogu da čitaju misli, pročitali su misli, kaže, ovom ćemo kralju da nabacimo jednog Elektrovizarda i nek si uživa do kraja života. I tako je i bilo. Inače, Miloš mi je dao svoj akaunt. Jabić. Zato što on je dosta od Clash. Nešto neće da mu se prijavi na akaunt. Sad mislim da smo dobro stavili Graveyard, u stvari nemam pojma. Nemam pojma. Aj se drokaj. Gledaj, zagličovali smo ove dve karte. Ajde, Elektrovizard. Ili kako bi ga ja zvao, Jeste čuli? On kao da nisam trebao, jao, što sam glup. Nije bitno, ovo smo pobedili. Gledajte ovo sad kako Koka Roka. I nije Koka Roka. I ništa ljudi, to bi bilo to od ovog videa. Ako ste uživali, ostavite like, share i subscribe. I do sljedećeg videa. Poz. I da, pre nego što završim video, predlažite mi neki dobar Elektrovizard deck, ovo je ono standardni. Znači, predlažite mi šta da kupim, koju legi kartu ja kupim. I ništa, to je bilo to od ovog videa. Ako vam se svidio, ostavite like, share i subscribe i do sljedećeg videa. Poz. Zop.